ćemo ga otvoriti. Neću ti ga uzeti. Dođi natrag otvarati. Dođi. Dođi otvarati. Dođi. Ajde. Odi. Ajde vidimo kako ćeš ga otvoriti. Ajde. Ti ja pomoći? Ti pomoći? Ne daš? Odi nosi ovamo. Žaba, odi nosi. Hej, daj nosi da otvorimo. Ej, patkica, odi. Znam da je klopa unutra, čekaj. Ja vežem nasled. Možda ćeš moći sama, ha? Ćeš moći? Ne mogu ni ja. Zubit ćemo. Škaricama. Ti moći sama. Znam da ćeš moći. Samo da ga. Evo ga. Tako. Ajde. Izvoli. I sad nek ja otvaram. Kokoš jedna. Malo, gricni. Gric. Ajde da grizi. A bravo. Čekaj. Ne. Cukica. Dođi. Ođi. Pusti. Pusti to. Vidi šta ima. Gle. Ođi. Vidi. Ne. Kokoš. A gledaj šta imam, gledaj. Ne. Odi, sita. Niko. Dođi, bravo. Jesmo naučili nešto? Ma da. I sad dosta toga? Nije. Ođi, ima još ovo tvoje. Ođa. Ne. Kako da? Jel? Vidi. Bravo, žaba. A gledajmo još i ovo naći. Dođi. Tu je. Hej.